I ćao drugari! Kao što vidite, evo nas opet na okupu posle malo dužeg vremena. A također, kao što vidite, ja opet nosim ovu kuvarsku kapu i ovu kecilju, a to znači da sam bila aktivna u kuhinji, to sve zarad ovog challenge-a. O čemu se zapravo radi? Ja sam kupila neko voće i povrće, pa sam rešila da u kuhinji napravim slatkišu u obliku voća i povrća koje sam kupila. Arija i Nađa će dobijati po tanjir sa poklopcem, dakle sve će za njih biti tajanstveno, a onda će naizmenično iz kruga u krug odlučivati da li žele da zadrže ono što su dobile ili ne. Pobednica ovog challenge-a bit će ona koja najviše puta bude probala, odnosno pojela barem jedan zalogaj onoga što dobije. Devojke, da li ste uzbuđeni? Šta mislite? Da li si me tu nešto interesantno napravila? Da, ja sam mnogo nestrpljiva. Darija je, da, vrlo nestrpljiva, zato što zna da se radi o slatkišima, ali vidjet ćemo da li će, evo, da li ćeš imati toliko sreće da dobiješ samo slatkiše. Meni ovo delo je mnogo zanimljivo, tako da jedva čekam da krenemo. I ja jedva čekam da ne dužimo sa pričom, hajmo u prvi krug. Drugari, počinje prvi krug. Ja sada idem iza kamere. A vas dve, koja će prvo da započne? Prvo to recite, hajmo brzo. Hoćete papir, kamen, makaze? Može papir, kamen. Ajde onda. Ajmo. Papir, kamen, makaze. Papir, kamen, makaze. Ja prva. Nađa, ti odlučuješ da li želiš da zadržiš svoj poklopac ili želiš da uzmeš Arin. Hajmo samo malo brže. Pa, ajde, zadržat ću. Zadržat ćeš? Da. Kad ja kažem 3-4 sad, podiže ti poklopac. 3-4 sad! I kao što vidite, kod Nađe je praziluk, slatkiš. A kod Arije se nalazi pravi praziluk. Akice, kako si zadovoljna? Arija voli luk da jede, tako da mislim neće biti problema, a sada ćemo vidjeti. Dakle, da li ste spremne da probate ono što ste dobile? A ti, Nađa, što ti misliš o tom praziluku što tižu? Podigni ga slobodno, pokaži. Jako, jako autentično, pruži ga malo. Izgleda ukusno, ali po ovom mirisu ovog pravog praziluka baš je... Ne možeš da proceniš šta se nalazi u tom. Dobro, ti ćeš drugarima da kažeš od čega, šta ima sve u tom, od čega je zapravo napravljen taj praziluk. A da vidim, Arija, da li ti želiš, molim te, okreni onu drugu stranu. Dakle, evo, Nađa je probala. Ovdje je čokolada. Arija, okreni drugu stranu. Ovdje je čokolada. Hajde da vidimo. E, evo, drugari, kao što vidite, u ovom praziluku se nalazi čokolada. Izvoli, Nađa. Dakle, Nađa je već probala, tako da ide poje njoj. A Arija, pošto voli luk, ona nema nikakav problem. Arija, okreni drugu stranu. Ali nema sumnje da su obe dobile po bodu u prvom krugu. Da. Zato dobro, naravno, neizostavno. Kako je? Kako je ukusno, reci mi, kažeš? Jako je ukusno. Ruke ti se pozlatile, ko što se kaže. Jao, merci beaucoup, ili na francuskom, hvala puno. U svakom slučaju dobijete obe po pojenama. Idemo u drugu rundu. 3, 4, sad! I evo nas u drugom krugu. Sada će Ari odlučivati da li želi da zadrži svoje ili želi da zameni sa Nađom. Na moje 3-4 sad, one će otvoriti, podići zapravo svoje poklopce. I Arija, šta si odlučila? Hoćeš li zadržati svoje ili zameniti sa Nađom? Zadržati. Zadržat ćeš? Dobro. Sekunda. Dakle, 3-4 sad! Pa pogledajte, drugari, šta su dobile njih dve. Wow. Arija je dobila pravo grožđe. Nismo, nažalost, našli ono drugo. A kod Nađe, je li to pravo grožđe? Pa jako deluje da je pravo. Mnogo si dobro ovo napravila. Ali želim da probam. Hajde. Nađa, šta kažeš, šta se nalazi u ovom slatkišu, ja ću da približim drugarima. Mislim da je ovo smoki jako i ukusno. Ne smoki. I vidite, drugari, ja sam koristila neki Choco Flips i zakačila sam ove kuglice na pravo, ovo kako se ovo zove, od grožđa. Da, evo to tako izgleda. Dakle, kako ti se sviđa, Nađa? Nije jako ukusno, Akice, hoćeš ti da probaš? Ja ne sumnjam da Arija želi sve da proba. Ali, vidim da se vam u ovom challenge-u baš sve sviđa, tako da ste obe sada dobile po poen, znači to je 2-2. Ali vidit ćemo šta sledi u nastavku i kako će proći to bodovanje. Plašiš me, Petka, plašiš me. Nema razloga.
I evo nas u trećem krugu, sada Nađa bira da li želi da zadrži svoje ili da rotira. Pa, pošto sam u prvom krugu zadržala, a sada ću da zamenim. Otvaramo, 3, 4, sad! Wow, ja ću izgleda morati da se približim da bi drugari vidjeli o čemu se radi. Kako da približim limun? Pa sada ćemo vidjeti. Evo drugari, kao što vidite, kod Darije se nalazi slatkiš limun, a kod Nađe se nalazi pravi limun i Nađa je u zabuni kako će da proba pravi limun. E pa ovako, Nađa, pravilo je ovako, što god da dobiješ nema sečenja, seckanja, moraš da nekako to zagrizeš. Kako bi bilo inače interesantno, Arija, ti ćeš zagristi svoj limun i reći ćeš nam šta se krije unutra. Jel možeš da pregrizeš? Wow, to je neki čokoladni limun. Pogledajte, drugari, kako je to lepo i veoma slasno izgleda. Nađa nam je razočarana. Pa, ne znam, evo, sad ću da zagrizem. Sve za pobedu i što veći broj poena. Nađa, ako ćeš li pokušati? Drugari, da li ste nekada pokušali da ogrizete limon? Bravo, Nađa! Bravo, Nađa! Ajde sada malo skini... Pa dobro, ne moraš da pojedeš koru, možeš da skineš. Nađa, kako ti se čini limun? Nešto baš i neukusno. Malo je gorka ta kora, ali ja znam u stvari da obe volite limun. Bravo, Nađa, svaka čast, vidi kako je, evo, Arija želi da ti pomogne i da malo ublaži tu kiselost, ali ni Arija se ne libi da proba limun, ona voli limun. Probaj, probaj, baš me zanima što misliš, kakav je ovaj moj slatkiš limun. Aha, ajde. Ja sam već lizula. Ovo je ukusniji nego pravi limun. Ukusniji nego pravi limun, dobro. Svakako ne ocenjujemo šta je ukusniji ili ne, ali jedna je istina, to je da ste opet dobile po bod u drugo, to jest u trećem krugu. Šta se tebi, Arija, više sviđa? Ovaj limun. Da, ali vidim sviđa ti se i taj. Arija vrlo često voli da jede limun sa šećerom. Sa šećerom, dobro, ništa. Devojke, spremne za četvrti krug? Da. Idemo. Evo nas u četvrtom krugu, za sad je 3-3 i nijedna od njih dve još uvijek nije napravila razliku. Ja se nadam da će se to uskoro desiti. Arija, tvoje reda biraš da li želiš da zadržiš svoje ili želiš da rotiraš. Arija se odlučuje za rotaciju, a na moje 3-4 sad otvaramo. 3-4 sad! Šta je to? Da li vas dve znate šta je to? Šta je ovo? Nađa. To je keleraba. Dakle, kod Nađe se nalazi prava keleraba. A kod Arije, koja opet ima sreće, nalazi se mala, slatka keleraba. Samo da kažem da ću ja ovo da probam jer me zanima kakvog je ukusa, a ne da bi dobila poen, da se tamo to zna. Nađa, nemoj da si tako smušena, keleraba pripada porodici kupusa i naravno može da se jede u tako sirovom stanju, da kažemo, mada ljudi obično kuvaju, pa da li želiš da probaš taj kupusić? Nisi svesna koliko ja dočekam da vidim kako je. Hajde, zagrizi. Šta je radi, majko moja? Hajde, hajde, pa nam kaži kakva je sveža keleraba. Šta, Nađa? Ovo je slatko. Slatkasta? Da. Kao kupus, jeli? Da, lepo je. Pa ja sam rekla da je iz porodice kupusa. Evo, Arija se ne libi da proba svežu kelerabu. Ne, dalje da zagrize. Jako je tvrde da se zna. Pa dobro, ali ako je naseckamo kao što seckamo inače kupus, znači može da bude vrlo ukus. Meni je ovo jako lepo. I drugari, kao što vidite, ovo je keleraba slatkiš koju sam ja napravila. Koristila sam neku Arijinu kelerabu plastičnu koju sam joj opet, samo da vam kažem da ona ne zna, isekla. Da bih napravila ovu mod. Znaš? Dobro, kad znaš. Eto, imala si onda sreće. Hajde da je ti probaš. Da vidimo. Wow, da li možeš da pretpostaviš šta se nalazi unutra? Plazma, bravo, Nađa, da, koristila sam smesu koja se koristi za uobičajenu plazma tortu. Znači, sledi otimanje.
Da, to je, plazme torta je od uvek bila jedna od omiljenih slatkiša ja, za decu, ili tako? Ne možeš prvo da mi otmeš, nego kažeš Arija, a mogu da uzmem i onda uzmem. Arija, a mogu da uzmem? Evo jedna mala Arijina lekcija. I dalje je nerešeno. I dalje je nerešeno. Oh, da li ću uspeti nekako da vas iznenadim, pa da prosto nemate želju da probate ono što dobijete. Dobro, probat ćeš kasnije. Sledi peti krug. Drugari, da li ću ih konačno iznenaditi, da li će bar jedna odustati od toga da proba ono što je dobila? Ne znam. Znate, ja sam to imala malo za cilj, ali one su prosto neustrašive i nepobedive. Hajmo, borbene. U peti krug. Borbene, da, da. Dosta! Nađa, da li želiš da zadržiš ono što si dobila ili želiš da rotiraš? Pitanje je sad. Ja želim da ostane. Brže, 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 brže. Zadržat ćeš, pa hajde da vidimo na moje 3, 4, sad šta se to nalazi unutra. 3, 4, sad! Wow! Pa Nađa, ti baš nemaš sreće. Jel ovo nije juta? Nije. Nije be. Nije juta. Bože, da li misliš da ne bih stavila ljutu? Pa naravno sam stavila ljutu papriku, pobogu, želim da neka odustane barem od toga da proba, ali vas ja ne bi se... Probam. Ja ću probam ljutu papriku, hoću, evo odmah. Drugari, ovo je strah. Arija, ti se smeješ, ali ti si imala sreće, reci mi, dok Nađa tamo ide da rasladi svoje usta, da li bi ti probala? Čekaj, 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 sekunda, ne možeš još da probaš. Reci mi samo, da si ti dobila pravu ljutu papriku, čujete li vodu? Da si ti dobila pravu ljutu papriku, da li bi ti probala? Ne bi. Ne bi Arija probala, ali samo da vam kažem da Arija voli ljutu papriku, evo sačekaj, Nađa, jesi razladila? Ne može to tako lako da se rasladi. Ne može. Ali svaka čast, opet si dobila poen, zaista si hrabra, neustrašiva. A drugari, evo je paprika, slatkiš paprika, vidite kako sam je napravila, a sada će Arija da proba i da vam kaže šta se nalazi unutra. Hajde Akice, dok Nađa odmara svoja usta, da nam kaže šta se nalazi u toj papričici. Banana. Nađa, kakva banana? Ne znam. Pa kakva banana? Krem bananica! Bravo, Arija! Dakle, ova paprika je ispunjena krem bananicom. Nađa, šta imaš da izjaviš? Mada, sve je ovde jasno. Imam da izjavim da mi goji grlo. Evo, možeš od Arije malo da uzmeš te krem bananice, možda će ti pomoći da... Verujem da neće. Da imaš bolje osjećaj u ustima. Da. A šta sam ja radila? Daj da pokažem drugarima. Jako lepo. Evo, kao što vidite, ova paprika je ispunjena krem bananicom. Ja sam to malo seckala, pa sam ispunila ovu papriku. I to je jedna vrlo ukusna ljuta paprika. Izvolite. Tetka, slažu ti se noktići s paprikom? Da, slažu mi se noktići, slažu mi se rolka i dalje je nerešen rezultat, a mi idemo u... I dalje mi gori grlo. Nažalost, ali uspela si da osvojiš poen, dakle 5-5 je, idemo u šesti krug. Evo ga, šesti krug, Arija, šta si odlučila, da li želiš da zadržiš svoje ili da rotiraš? Arija opet želi da rotira. 3, 4, sad! Da li znate šta je to? Limeta! Bravo, to je limeta! Nađa, ovaj put si imala sreće. Arija, sačekaj sekund, kod tebe se nalazi slatkiš limeta, a kod Arija... Vidite kako je lepa! Da, čekaj da ju usnimimo. Pogledajte. Zanima me sada šta je iznutra. Šta se nalazi unutra? Baš briga zato što sam tela ovo. Joj, Arija, kako si smešna. Arija stvarno voli kiselkaste stvari, prosto obožava, tako da za nju to neće predstavljati problem. Majma će probati. Hoćeš probati da zagrizeš? Da li ćeš moći? Da li će moći? Da li će moći? Dok Arija pokušava da pregrize limetu. Nađa, hoćeš li ti probati svoju limetu? Plazma. A i u toj limeti se nalazi plazma. Dakle, još jedna Arijina igračkica modlica je otišla pod moj nož. I ja sam napravila da ovaj slatki šar je. Da li si uspjela da pregrizeš? Ne.
Pa ako ne uspeš da pregrizeš ništa od poena, hoćeš da se potrudiš? Ajde. Ajde, probaj da pregrizeš. I evo Arija se trudi da pregrize limetu, da li će uspeti? Ajde, ajde, zagrizi malo jače, dok Arija pokušava da pregrize. Evo ja ću vam pokazati. Ovako izgleda ta limeta slatkiš, ispunjena plazma torticom, to je mesom za plazma tortu. Tako. Jesi li uspela? Uspela je ovako malo. Ajde, ajde, malo jače, malo jače. Ne, nekako uška. Pa ajde, probaj, samo otkini to nekako parče, mada je već taj sokić. Šta misliš, Nađa? Pošto ona ima odličnu želju, a i već je probala taj sok, jel se ovo računa kao poen ili ne? Da, da, računa se. Računa se. Da. Da, ja zaista verujem, verujte mi, da bi Arija sada da može do... Ajde, rupice. Arija da može ovo da odgrize do kraja, ona bi sigurno to probala, verujte mi, nema sumnje, zapravo već je taj sok i dospio u njena usta. Dakle, 6-6 je i mi idemo u sedmi krug. Ne želim da probam to. Ste spremni za sedmi krug? Da. Sedmi, pretposlednji krug je. Nadam se da ovaj put jedna od njih dve neće probati ono što bude dobila. Uj, ne znam šta će da bude. Vidjet ćemo upravo sad. Nađa, na tebe je red da odlučiš da li želiš da zadržiš ili da rotiraš. Pa, hajde, zadržat ću. Zadržat ćeš. A onda idemo na moje. Tri, četiri, sad! Wow! Peršun. Da, da, to je peršun. Ja sam ovo od uvek želela da probam, nikad mi niko nije dao da probam ovako bez. Nađa, molim te, ne govori to. Pa molim te, ja ne želim da ti probaš, ja želim da konačno neko napravi prednost i pobedi ovom challenge-u, koliko ja vidim. Biće ovde nerešeno. Pa nije čokolad. Pa tvoje... To je samo fondan, da bome, to je samo fondan, eto vidite kako sam ja napravila te listiće peršuna. Arija ih jede sa zadovoljstvom, ona inače obožava fondan. Ovo koru. Da, koru, Nađa koru, probaj listić. Probala sam. Probala si? Vidite, ovdje sam... Dakle, ništa od mojih iznenađenja. Kako se čini ovako peršun svež? Ja obožavam inače ga da jedem, ali samo moramo da kažemo. Peršun je veoma, veoma zdrav, ali ako ga jedem u nekim većim količinama, onda može čak da bude i otrovan. Tako da, umereno. Evo ga, drugari, taj peršun, tri listića peršuna od fondana napravljenih. Baš je slatko. I to bi bilo to. Dakle, 7-7 je i idemo u osmi, posljednji krug. Idemo! Evo nas u posljednjem osmom krugu i sada sam već nekako sigurna da će se ovaj challenge završiti nerešenim rezultatom, izuzev ako se nešto spektakularno ne desi, ali ja ne verujem. Devojke, u svakom slučaju svaka čast, ja odoh sada iza kamere da vidimo šta se to nalazi ispod ovih poklopaca u posljednjem osmom krugu. Pa hajde! Arija, hoćeš li zadržati svoje ili menjaš? Menjaš, Arija opet menja, kad je bila manja, ništa nije menjala, šta je bilo njeno, bilo je. A sada idemo. 3, 4, sad! Opa! Wow, wow, wow! Jel vidite, ovo je jedan mali, slatki kukuruz, slatkiš. Opet je stradala Arina igračkica i postala moja modlica. Ali vidite kako je samo lep. I zavoli, Nađa. Ako Darije se nalazi pravi kukuruz. Drugari, ako verujete, 5 prodavnica sam obišla kako bih pronašla one male kukuruščiće. Pošto naravno sada velike one ne mogu da pronađem i nigde nisam uspjela da nađem tu konzervu, tako da sam morala da kupim ovako u zrnu. Ovo je plazma, pogledajte. Opet plazma, dakle, bilo je krem bananica, bilo je čokoladica, bilo je čak i mafina, da. Molim. Nađa je probala, ne sumnjam da će. Ja sam mnogo tela ovaj kukuruz, samo da ti kažem. E, pa neka si mi rekla, dakle, jede se jedno i drugo, kao što drugari znate, pobednika nemamo, ali moje devojke su bile hrabre, probale su sve što im se ponudilo, tako da... Mnogo ti je dobar ovaj challenge, samo da znaš, i...
svo voće i povrće. Da, slatkiši oblici. Slatkiši, da, jako su ukusni, tako da stvarno svaka ti čast. Meni je bilo interesantno da ih pravim. A drugari, to bi bilo to, nadamo se da vam se svidio ovaj video. Također ono što želimo da vam kažemo jeste da se pretplatite na naš kanal, dakle subscribe na Aria Kids channel, subscribe na YouTube Brkić kanal Nađa. Da vam je Brkić Nađa. Obavezno zapratite naše Instagram profile aria_kids, _channel i naš novi TikTok profil na kome ćemo uskoro biti aktivni, aria_akc TikTok. I također moj TikTok Brkić Nađa. Tako je, drugari, do sljedećeg viđenja, šaljemo vam puno poljubaca, čao! Nađi, daj mi tvoj kukuruz. Bože, svašta.